Humanitarni bazar organizujemo 10. 12. u sportskoj hali Morović sa početkom u 14 časova. Pripremili smo program u trajanju od ta 4 časa. Učestvovaće animatori, biće Deda Mraz, razne stvari koje mogu da se kupe i na taj način da se pomogne malom Alekseju. Humanitarni bazar prilagođen je za sve uzraste i iz tog razloga molimo sve građane i sve ljude dobre volje da dođu i da pomognemo Alekseju i njegovim roditeljima, jer je neophodno da Aleksej ode u Ameriku i da se prikupe ogromna finansijska sredstva kako bi primio gensku terapiju. Njegova bolest je poznata u javnosti kao dete leptir. Neophodne su mu nega od 24 časa, on trpi ogromne bolove i zato vas molimo da dođete i da nam pomognete, ne nama nego njegovim roditeljima i njemu. Hvala svim donatorima koji su pomogli u organizaciji ovog bazara i zahvaljujemo se unapred ljudima koji će odvojiti vreme i doći da nas posete.